Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavi Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je inženjer Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta. Gospodine Paroviću, dobar dan. Drago mi ste gost. Poštovanje i hvala na pozivu. Evo, na početku da ponovim ono što sam rekao i u prethodnoj emisiji, to je ono, zdrav čovek ima 1000 želja, a bolesnik samo jednu, da se vanredno obrati naciji. Kako vidite posljednje obraćanje vrhovnog bolesnika naciji? Pa mogu reći da iz obraćanja i obraćanja čovek prevazilazi sebe, dakle, da kažem, ako si već otvorio da je vrhovni bolesnik, onda se može reći da je realno sve bolesnije to, jer ako predsednik države sedne u park državne vile i tamo iznese niz nekih tabli za crtanje i onih kineskih elektronskih tabli, i ako u tom obraćanju, a izabrao je termin zagrevanja pred meč Novaka Đokovića, onda kada poslušate šta je rekao i kada, na primjer, izvučete neke osnovne niti te njegove priče, onda dođete do sledećeg. On čovjek kaže da mi imamo, reče, 7 milijardi evra na računu i da imamo ne znam koliko deviznih rezervi, ne znam koliko zlata u pologama. I sad bi to trebalo da predstavlja građanima poruku da smo mi ekonomski stabilni, da smo mi bogati, da smo mi moćni itd. itd. Međutim, nekoliko rečenica kasnije, isti taj čovek u istom tom ambijentu, dakle u prirodi sa tim tablama za crtanje, kaže, ali evo sad uzimamo kredit za reprogram dugova. Pa čekajte, ako imate tolike pare i ako ste toliko bezbedni, zašto vam treba novi kredit za reprogramiranje starih dugova? To mene podsjeća na ono, i to će stariji ljudi da se sete, i u stvari to je i identična situacija kao kad je Dafina Milanović svojevremeno, pre kolapsa banke koji je usledio posle toga, imala intervju za dnevnik Radio Televizije Srbije, i kada je ona, da bi umirila građane koji su počeli da sumnjaju da li banka radi dobro, da bi umirila građane, ona je ušla u sef banke i rekla, pa pogledajte, evo ih džakovi sa parama. Naravno, niko nije proveravao da li su džakovi sa parama zaista puni, ali zaista je sef bio i zaista su se videli džakovi puni nečega. E sada, svako ko se razume u ekonomiju zna, ukoliko se pare nalaze u sefu, nije dobro. To nije dobro, to je katastrofa, dakle, jer pare ne treba da se nalaze u sefu. Ni državne pare ne trebaju da se nalaze na računu. Državne pare i državni budžet služe da opslužuje dnevne i tekuće potrebe društva. I ako imate problem sa finansiranjem tekućih potreba, na primjer realizacijom nekih projekata ili tako nešto, samo tada može da se neki dinar nađe na računu. Kao što je ovaj slučaj sa Dafininom bankom. Dakle, samo ako je banka u problemu, onda se pare nalaze u sefu. Ili pak, što se u Dafininom slučaju ispostavilo, samo ukoliko se spremate da pobegnete sa parama, onda se te pare nalaze u sefu spremljene u džakovima i vi posle toga 2 ili 3 dana pobegnete iz zemlje i ne vam vas jedno 10-15 godina, kao što je bio slučaj sa Dafinom Milanović. E, to vam je slučaj kada slušate obraćanje čoveka koji zaista sve suludije i sumanutije priča, a da ne kažem kako izgleda, i objasnim vam da vi na računu imate silne pare, a vi ne možete da reprogramirate čak ni osnovne dugove. Evo, nedavno se država zadužila da Elektroprivreda uzme 100 i nešto miliona evra za osnovno funkcionisanje. Za 100 miliona? Tako je, za 100 miliona, a vi sad vamo pričate, razmećete se nekakvim milijardama. Kao što ste imali nedavno situaciju, isto na jednom od tih vanrednih obraćanja, kada se pričalo, odnosno kada se pokretala linija za sklapanje ovih električnih pandi u Kragujevcu, bez ikakvog blama Aleksandar Vučić je rekao, evo, mi sad imamo nacionalni automobil. Kao, Srbija se upisala na listu proizvođača električnih automobila. Pa po toj logici, na primjer, Maroko ima jedno 10 različitih nacionalnih automobila, jer u Maroku se sklapaju, ne znam, Dačije, Renault i ko zna koje sve automobili. Sad zamislite predsednika Maroka koji kaže, evo, mi sad imamo nacionalnu Dačiju Duster, imamo nacionalnog Renaulta tog i tog, imamo... Pa, ljudi, ti radiš uslužnu stvar.
država Srbija je dala silne subvencije još od Dinkićevog perioda, a podsjetiću Dinkić je Vučićev savjetnik i dalje. Znači, još od tog perioda je država dala enormnu količinu koja se meri stotinama miliona evra para da bi se ovde sklapao automobil bez naših komponenti. Praktično sve dođe u delovima iz inostranstva, ovde se samo sklopi, ne bi li ideja je bila tada Dinkićeva da Fiat ide na rusko tržište. I onda naravno da su Rusi rekli, pa čekaj, ali to nije domaći, tako je, nije domaći proizvod, to je italijanska, pa što bismo mi uvozili to bez carina kao srpski proizvod, kad to nije srpski proizvod. Međutim, evo sad Vučić ide još korak dalje i kaže, evo, ovo je sad nacionalni automobil i čujem da će ga zvati Strujadin. Kao da bi narod se još više zaradovao, da bi se to osetilo da je to kao naše i onda će ta Grande Panda na električni pogon da se zove Strujadin. Eto, to je to, to je ta sumanutost što bi ti rekao, bolestan čovjek zaista ima potrebu da svako malo, praktično sada svakodnevno... Vanredno redovno obraćanje naciji. Tako je. A to govori i o anksioznosti koju on ima. Dakle, on, nije on spokojan. Znate, mislim, bio on ludi pre nekoliko meseci, ali sada deluje nešto luđi, to znači da postoji neki problem koji mi delom samo vidimo. I ja mislim da su ovi protesti koji su krenuli po Srbiji i taj bunt naroda koji se opet vidi, da je to vrh ledenog brega, da čak Vučić nije zabrinut samo zbog toga, nego ima ispod površine još nešto što imam utisak da ćemo u narednih nekoliko meseci da vidimo jasnije. Jer ne bi on, da tako kažem, pazi, svestan je on da u letnjem periodu mnogo manje ljudi je generalno u Srbiji, mnogo manje ljudi gleda uopšte televiziju jer je toplo, ljudi su negde na polju, ko nije na moru, negde na reci, jezeru, ili makar u kućnom bazenu ispred u dvorištu koji ima. I mnogo je manja gledanost takvih formata sada. Mnogo je manja gledanost televizije u avgustu mesecu nego li što je to, na primjer, u septembru, oktobru. Ali on ima, dakle, očigledno neki unutrašnji problem i on svoje unutrašnje strahove u stvari rešava kroz tu terapiju javnog obraćanja, jer to je njegova u stvari jedina snaga. Jer sve drugo, on je u svemu drugome slabić. Sem to kad se pojavi, onda laže, maže, priče, i onda vi više ne možete da pohvatate, jer opet da kažem, i mi nismo normalni više što ga gledamo i pokušavamo da izvučemo iz tih njegovih obraćanja bilo kakvu logiku. I evo, mislim, i kažem, ja trudim se, bacam na papir, kaže, dobro, evo, imamo toliko na računu, toliko, ali uzimamo kredit. I ti kaže, čekaj, ali evo, te dve stvari su već nelogične. Već to kad sabereš, vidiš da tu nešto neštima i nešto ne valja. Znači, neštima nešto u toj glavi. Pa to je to, jasno. Uzimam maha. Projekat Rio Tinto, oni nastavljaju dalje. Sada vidimo, nakon posete Šolca, biće sklonjeni nemački brodovi iz perioda Drugog svetskog rata koji su potopljeni, tako da će moći i brodovima litijum da se izvozi iz Srbije. Moguće da ove stvari nisu povezane, ali meni deluje da jesu, isto kao i gradnja puteva Ruma, Šabac, Loznica, Iverak, Lajkovac i svega ostalog. Kako vi to vidite, oni nastavljaju dalje bez obzira na ove proteste građana koji su bili poprilično masovni. Pa mislim da smo ti i ja u tvojoj emisiji više puta o tome pričali, čak i kada su stali oni protesti 2021. godine, u decembru, bilo je izvesno da će sve biti nastavljeno. Ja mislim da sam nekoliko puta kod tebe ukazivao da se svi infrastrukturni radovi koji se tiču basena litijuma nastavljaju. I izgradnja puteva, tog, dakle, praktično prstena oko basena, dakle, taj Ruma, Šabac, Loznica, s jedne strane, Lajkovac, Valjevo i Valjevo, Loznica, koji je planiran kasnije. Dakle, treba da zaokruže potpuno basen litijuma, jer se u tom potegu nalazi gro i najvažniji deo tog nalazišta jadarita. Sa druge strane, isto je tako bila ojačavana elektromreža, gasna mreža i sve ono što je neophodno za rudarenje toga tipa. Takođe, imali smo priliku da vidimo i, evo sad nedavno me zvao jedan novinar koji je radio jedan širok tekst o, da tako kažem, tom periodu kada je navodno stajao projekat, pa dok sad nije ponovo otkočen ovom odlukom Ustavnog suda naprečac donešenom. Čovek, taj novinar je čitao i našao iz 2022. jedan moj tekst objavljen u Danasu, gde sam ja objašnjavao kako je
država Srbija potpisala ugovor sa kompanijom Inobat iz Slovačke o tome da se pravi gigafabrika baterija u Ćupriji. To je, dakle, iz 2022. godine, tamo neke druga polovina, dakle, skoro dve godine u odnosu na današnji period, jasno je bilo i tada zašta će gigafabrika baterija ukoliko ne planirate da imate i otvoren rudnik. Međutim, ja tad nisam uspeo da povežem, sad se to jasno kristalisalo. Vi jasno vidite da, u stvari, mentorstvo nad Srbijom u tom pogledu odnosa sa Evropskom unijom, a Evropskoj uniji i Srbije jedino pak trebaju naši resursi, da je mentorstvo dobila Slovačka. I onda imate jedan niz, praktično. Miroslav Lajčak, slovački diplomata, prvo je bio zadužen za referendum u Crnoj Gori, sada je zadužen već dugi niz godina za pregovore o Kosmetu. Onda imate Bilčaka, koji je 5 godina bio glavni izvestilac Evropskog parlamenta za Srbiju, sa jedne strane, i sa druge strane glavni pregovarač koji je posredovao između vlasti i opozicije, da opozicija odluči da umesto na ulici i umesto da politika se razlije i da preko ulice oborimo ovaj režim, Bilčak je dogovarao sa opozicijom izborne uslove po kojima se opozicija vratila u Skupštinu. Dakle, isto slovački političar. Onda ste dobili jedan isto interesantan podatak, da je Siniši Malom Beogradski univerzitet oduzeo doktorat zbog dokazanog plagijata. Siniša Mali odlazi u Slovačku i tamo doktorira. Pa onda ujak Velje Nevolje, ne Velje Nevolje, nego onog Mareta Miljkovića, Mareta Mesara. Iz Moskva je prebačen za Bratislav. Ne, prvo je bio u Bratislavi, iz Bratislava je prebačen u Moskvu. Znači, taj ambasador, dakle, ujak koljača Marka, tog koji je kao teo da ubije Vučića, on je glavni bio pregovarač ispred države Srbije i glavni posrednik sa kompanijom Inobat, koja je slovačka start-up kompanija. Bolje nego Velja da je pregovarao. Tako je. Koja je potpisala ugovor prvo sa Rio Tintom, a sada je potpisala pre nekoliko meseci predugovor sa Republikom Srbijom, gde Republika Srbije garantuje 419 miliona evra subvencija toj kompaniji slovačkoj Inobat, da bi ona otvorila u Ćupriji gigafabriku baterija. I sad pazite logiku, vi objašnjavate kako je litijum neverovatna šansa za Srbiju, kako se svi otimaju za litijum i kako vi imate najveće nalazište. Pa zašto onda dajemo još subvencije da neko dođe da otvori fabriku da prerađuje taj litijum? Pa valjda bi trebali svi u svetu da se otimaju, da imaju priliku da budu negde u blizini izvora resursa. Međutim, vi tu vidite da je tu posredi neki drugi dogovor, neka druga muljaža i kombinatorika. Dakle, opet slovačka firma i zaključno sa dolaskom Olafa Šolca, sa njime je došao komesar evropski, Šefčović, koji je, opet vrlo interesantno, takođe Slovak. I vi vidite taj jedan niz koji se ovde priprema već 10 godina unazad, da bi se jedan takav projekat, koji u osnovi podrazumeva kolonijalni status Srbije, gde se ne vodi računa o bilo kakvom ekonomskom, ekološkom, zdravstvenom ili bilo kom drugom interesu ove države i ovog naroda, nego se resurs koji mi imamo, a pošto je ova lopovska družina, Vučić je kao Alibaba i 40 razbojnika, dakle, sve što je oko videlo, a lepljivi prsti lopovski mogli da dohvate, oni su to dohvatili, međutim, onda su krenuli da riju kao krtice pod zemlju. I sad su krenuli ispod zemlje da traže. I našli su, vredno je to što su oni našli, to su zaista milijarde, međutim, srećna okolnost u svemu, u toj celoj, celokupnoj nesreći, jeste što kopajući, puštajući te pipke mafijaške i ispod zemlje, udarili su u živac srpski, jer ta ruda jadarita se nalazi baš u onom delu. Krenulo se nekada davno od Franša, od Savamale, od nekih kiosaka brze hrane i to, sad su došli do milijardi. To nema kraja. Pa ne, sve što su videli okom, nije to samo to. Franš je bio na početku, to je, a onda PKB, lažni Arapi u PKB-u, Karađorđevu, Zobnatici, Beograd na vodi,
prodaja koncesije aerodroma u Beogradu, prodaja Gazivoda, prodaja Kosovske Mitrovice, prodaja Banjske, prodaja svega što su oči videle te lopovske, a prsti lepljivi uspeli da dođu. E sad, pošto su zavirili ljudi, svaki kamen su ovako pogledali, jel ima ovde šta, jel ima ovde šta. Znači, svaki žbun su se zavukli. Dakle, nema gde nisu pogledali da nešto maznu. I bukvalno su sad došli da riju ispod zemlje. I sreća u nesreći je što su udarili sad u taj srpski arhetip. Jer, znate, ovo gde se nalazi taj mineral jadarit, to je Karađorđeva Srbija. Dakle, to je predeo Srbije koji je uvek bio u Srbiji. I to nije nevažna stavka, jer na tom predelu, dakle, i u zapadnoj Srbiji, dakle, u dolini Jadra, u Rađevini, u Šumadiji i tako dalje, tu ovaj narod u kontinuitetu 220 godina živi u državi Srbiji. Tu je narod među prvima u Evropi dobio vlasništvo nad zemljom. Prvi Srbi koji su u istoriji dobili vlasništvo nad zemljom i potpunu slobodu samim tim, su bili Srbi Šumadije, Jadra, Rađevine, dakle to kraja, nekadašnje kneževine, kasnije kraljevine, Srbije i tako dalje. Dakle, prve tapije, dakle oni su prvi Srbi koji su imali u svojim rukama papir na kome je pisalo to i to parče zemlje je samo tvoje. I ti brineš o njemu i ti ćeš to predati svom sinu, on svom sinu i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je ta srpska aristokratija koja je seljačkog tipa, ali to je naše poreklo. 100 godina kasnije tek drugi krajevi srpski dobijaju iste takve povlastice. Zanimljivo, kralj Aleksandar to daje. Taj oklevetani, napadani, da je najgori u istoriji čovečanstva, on je narednik koji je podelio zemlju i na teritoriji Bosne i Hercegovine današnje i autonomne pokrajine Vojvodine i Kosmeta i tako dalje. On je opet Srbima, dobrovoljcima, Soluncima i ostalima razdelio zemlju i napravio prvu veliku agrarnu reformu. Dakle, ali šumadijski seljak, podrinski, mačvanski, moravički, podunavski, dakle onoga, da kažem, što je bila Karađorđeva Srbija i kasnije Miloševa Srbija, oni su mnogo ranije to dobili. I zato je takva pobuna. Znate, Vučić se u priličnoj meri iznenadio, jer on je računao da je Srbija umrla. A on je mislio da je Srbija jednako Tomislav Nikolić, pa mu daš nelegalno vilu da može da u njoj boravi, daš mu da izgradi nekoliko nelegalnih vikendica na Savi i držiš ga onda u Zlatnom kavezu i pokazuješ ga kad god ti treba da pokažeš neku barabu koja se okoristila o vlast, onda vadiš Tomu Nikolića i pokazuješ ga, njega i Dragicu, kao dva kanarinca u vili na Dedinju. Dakle, nije to Srbija. Srbija se pokazala, dakle, kao ipak živ organizam, u svakom smislu te reči. Zato se on toliko iznenadio. Zato on sad ima tu, da kažem, reakciju da pokušava ogromnom količinom priče, zatrpavanja, podmetanja, ovakvih, onakvih, i konačno uprezanja onoga što se zove parlamentarna opozicija, ne bi li pokušao da zaustavi ovaj talas protesta koji su krenuli. Da li će ovo biti najveći protesti, možda čak i u istoriji Srbije? Jer ovde su veliki broj građana je shvatio da je ovo bukvalno borba za život, za biološki opstanak. Svi se borimo sada i za svoje kuće, stanove, da ne bi ostali bez svega toga. Onoga trenutka kad budemo najzagađenija zemlja na svetu, gubimo praktično sve. Između ostalog, čak jedan čovjek koji radi prodaju nekretnina mi je objasnio da zadnjih mjesec, dva, da je totalna katastrofa, da nema više prodaje, nema više kupaca, kao da ljudi, kao da su u niskom startu svi da pobegnu odavde. Pa očigledno je da je ovo prvi put od kada je makar ova vlast sa Vučićem na čelu došla, da je protest primio toliko široko u narodu. Vi, na primjer, niste ranije imali proteste u Osečini, niste imali proteste u Topoli, niste imali u Krupnju, niste imali na Ubu. Znači, vi sad imate u nizu malih opština. U Kosjeriću protest. Tako je, Kosjeriću, gde Mionici, sad možemo da nabrajamo. Dakle, gde kada izađe 400-500 ljudi, to je, pandam, 100.000 ljudi u Beogradu. Znate, od tih, ne znam, 500 ljudi iz Kosjerića, možda njih 5 do 10 je dolazilo na proteste u Beogradu. Sada je svih 500 u Kosjeriću moglo da čuje da im Vučić radi o glavi. I da iskažu jasno da su svesni toga da im Vučić radi o glavi. E sada, Vučić preko službe bezbednosti tog nekog Marka Parezanovića i takvih, sad on
radi sve da te proteste raspline i da uspostavljeno narodno jedinstvo razbije. I onda šta je sad fora? Pošto su protesti decentralizovani, dakle svako tu za sebe organizuje. Evo sad, na primer, u Smederevu organizuje jedna ekipa koja je građanske provinijencije. U Topoli je organizovala ekipa koja je potpuno nacionalna. U Rači je nacionalna, u Smederevskoj Palanci je građanska, u Šapcu je bila građanska, u Loznici je bila nacionalna. I sad tako imate, da kažem, različite organizatore i na njima gosti koji govore opet su i tu izmešani, ima i ovih i onih. E sad šta on radi? Preko svojih botova koje ima i u građanskoj i u ovoj nacionalnoj Srbiji, dakle plaćenika, mislim kak je botova, bolje rečeno plaćenika. Onda, napadaju svakog organizatora. Naprimer, ako je organizator iz nacionalne provinijencije, onda kažu ovi botovi, takozvani građanisti, oni kažu, aha, pa mi tu nećemo, to su teoretičari zavere, to su ludaci, to je ovo, to je ono. Ako je pak obrnuto, onda kažu, nećemo s ovim izdajnicima, plaćenicima i tako dalje. Kad prođu organizatore, e onda ide pojedinačno svaki govornik. Ako je govornik nacionalan, onda ga napade ovi drugi, kažu, jesmo vam rekli da nacionalisti, ovi radikalni, preuzimaju proteste. Ako se pojavi pak neko, ne znam, iz Proglasa ili neko takve, onda dignu ove drugi, ovi kažu, aha, jesmo vam rekli da građanisti preuzimaju proteste, hoće da nas... I to je sad taj pokušaj da se to realno uspostavljeno jedinstvo. Jer znate kako, kad ste vi životno ugroženi, pa vi ste životno ugroženi, vi sad ja tebe pitam za koga navijaš ili koja su ti političko opredeljenja, a sve gori oko tebe. Pa morali bi budemo i ti ja potpuni idioti. Znači, nema ovde sad pitanja ko je ko... A slabo mu nešto ide ta priča. E, to je... Bitna... Po prvi put jako slabo mu ide svađanje naroda. Tako je, to je isto čudo jedno. I sad se pokazuje da je taj jadarit u stvari zaista kao u filmu o Supermanu, kao kriptonit. Jer Vučić je sam sebe proglasio za Supermana, znate da je Superman u blizini kriptonita slab. I Vučić je u prisustvu jadarita vrlo slab. Ni jedna finta mu nije prošla. Pazite, evo sad, znači, najluđa stvar dovede onog Bulatovića kao ovog poljoprivrednika. Mislim, inače, on o poljoprivredi baš i nema puno iskustva, ali nema veze, dakle, predstavljen je kao poljoprivrednik. I čovek mrtav hladan objašnjava, kaže, ne da neće da šteti, nego će da koristi poljoprivredi, jer kao kad izvučeš tu jalovinu iz zemlje i kad poliješ je ogromnom količinom sumporne kiseline i onda to raspeš po njivama, pa to, kaže, ima da raste kao iz vode. I ti kažeš, čoveče, pa si ti ludi. A ne, nije čak ni lud, nego bezobrazan do maksimuma. Pazite sad vi tu... Što to sad ne uradi sebi? Pa ne, kažu pa... Što sebe ne polije sumpornom kiselinom? Pa tako deluje da kaže, ljudi, ajde malo probajte da... Malo probajte, kako se zove, da... Ne, bukvalno nam to objašnjavaju. I ispostavlja se u stvari. I kao što Vučić je sve proglasio za Expo, da sad je on rekao, do 2027. ništa me ne pitajte, sve Expo. Mi kažemo, čekaj, kako je put Osmeh Vojvodine sa 500 miliona projektovane cene otišao na 2 milijarde, on kaže Expo. I pokaže... 2 milijarde? 2 milijarde evra umesto 500 miliona evra. Znači, onaj Osmeh Vojvodine put. Da, znam. Znači, još nije ni... Ašov nije zaboden, znači, samo se zida cena. I ti kažeš, stani malo, čoveče. To je već 100 i nešto kilometara. Tako, mislim, 140-150 kilometara. Ne autoputa, nego puta brze saobraćajnice. Već sad ide ka 2 milijarde. To skuplje nego autoput oprave. Pa, može, koliko hoćeš, ali Expo. I ti mu kažeš, čekaj, lopovi, on kaže, ne, Expo, pogledajte vi kako će to da izgleda, kako će da blješti. E sad, pošto je on sve proglasio za Expo, pa ajde i mi sve da proglasimo za Rio Tinto. Svaku njegovu lopoviju, svaku njegovu izdaju. Kad već narod razume šta je Rio Tinto kao simbol, ajde sad i mi kažemo, sve Rio Tinto. Kaže on, nije cilj njima litijum, cilj je Vučić. Pa naravno. Pa podrazumeva se. Pa ti si, čoveče, doneo. Pa ti si doveo to zlo. Pa ti si gori od kisele kiše, čoveče. Pa jedno, pa te Bulatoviće, Kene, Brnabićke, tvoje ministre i ostalo, pa to ko da si nas polio sumpornom kiselinom sve zajedno. Pa nas već on 12 godina poliva sumpornom kiselinom, a sad planira još i da pojača. I još da ti objasni, pazi taj cinizam, da ti objasni da je sve to u stvari za tebe zdravo. Sutra će da kažu da je u Nedeljicama vazdušna banja, a da je, ne znam, u Boru termalna banja. Ali kao to što je voda malo crvena, kakve veze ima, pa to lepše izgleda, čoveče. Kao, pa šta niste navikli na plavu, plavkastu boju vode? Da. Pa to je prevaziljeno, lepo, crvena boja, okupaš se i Bog da te vidi.
Pa sutra će nam i to objašnjavati. Dakle, pa sve su nam, svaku stvar koju smo ih uhvatili sa prstom sa prstima u medu, oni su nam objasnili da je to za naše dobro. To što oni imaju vile na Sejšelima, što imaju vile u Dominikanskoj republici, što imaju Floridi. Vile u Monte Carlo, što imaju na Floridi, što imaju u Marbelji, što imaju privatne avione, i privatne Ripnju, helikoptere, jedan. Pa da, što imaju privatne jahte, što imaju, to kaže za vaše dobro. Kaže, to što mi uživamo, pa to je za vaše dobro. To što mi trošimo dnevno desetine miliona evra samo na kokain koji ušmrkavamo, pa to je za vaše dobro. To što mi jedemo u najskupljim restoranima, to je za vaše dobro. To nas svaki dan ubeđuje. I da stvar bude gore, ima jedan broj ljudi koji im zaista i veruje. I to je nadrealno. Nadrealno, dakle, u šta su oni pretvorili, koliko je to u stvari pretvara nas kao naciju, jednu kašu, onako, potpuno smo mi već bili na umrlu srećom, pa se ovo desilo, da tako kažem, ta jedna realno spontana pobuna, i jako je bitno da ne dozvolimo da se te takve pobune ugase, i zato sam ja već više puta rekao i ponovit ću to, ovaj skup u Beogradu 10. on je značajan, ali on nije dan D. On je treba da bude posmatran samo kao jedan od skupova u nizu koji se održavaju širom Srbije. Ako on iznenadi, ako se ispostavi, pošto je, na primjer, kad imate 500 ljudi u Topoli, tamo sam govorio, pa znam da kažem s razmere, to je kao 150.000 ljudi u Beogradu. Ako sad u Beogradu bude 200.000 ljudi, onda to može da bude dan D, nije sporno. Ali ako ne bude 200.000 ljudi, ne treba da bude razočarenje. Ako bude i 50.000, to je značajno. Ako bude i 30.000, to je značajno. Ali to je onda jedan u nizu skupova koji služe za pripremu tog nečega što ja mislim da mora da bude jedna vrsta što šireg narodnog fronta za život Srbije. Jer ovde se zaista vodi odsudna bitka koja od čijeg ishoda zavisi da li ćemo mi kao narod i država uopšte živeti. Ili ćemo morati da budemo ekološke izbeglice. Što nije redak slučaj, što će sve češće slučaj biti u raznim krajevima sveta. Jer vi imate raseljavanje stanovništva u brojnim, doduše, državama koje su banana tipa. Ne seli se Afrika džabe, znate, i tamo dođu neki Kinezi, neki Amerikanci, neke te multinacionalne kompanije, gde su oni zaboli svoje krake, tu života nema. Znate, brdo ovih migranata koji dolaze nisu migranti zbog rata, nego migranti su zbog toga što su ostali bez pijaće vode, što su ostali bez elementarnih uslova za život. I onda su morali sa decom na ramenima da krenu dalje. A onda su ih još ovde proglasili da su došli da nas sve ubijaju i siluju i već šta rade. Dakle, a dobar deo tih ljudi su bili čisti nesrećnici koji su morali da pobegnu zato što im je neka od takvih kompanija la Rio Tinto onemogućila život ne samo u jednom malom prostoru, nego u ogromnom prostoru gde su oni nekada živeli. I to je trajno onemogućen život. Pozovem gledalce ovom prilikom da lajkuju, podele, komentarišu. I da vas pitam u vezi ovog protesta, šta vi očekujete od ovog protesta? Da li postoji mogućnost, ako dođe zaista veliki broj građana, da ova ekipa koja je sada vlasti, ministri, Vučić, na čelu sa njim, da pobegnu iz zemlje ili tako nešto? Pa znate kako... Ili je to previše? To bi bilo lepo. Mislim, to će se u jednom trenutku i desiti. Pa ne, bilo lepo da pobegnu. To će se... Ne, bilo bi lepo da shvate da su da pali sa vlasti, a to da će pobeći, to sam prilično siguran da neće. Ne zbog, zbog toga što će ih narod uhvatiti, nego kad krene bežanija, onaj prvi do njih će ih loviti i gledati da se... Zato onda će tu da bude trgovina ko će koga da preda nezadovoljnom narodu. Da li je ovo taj trenutak? Znate kako, ja nisam ni do sada nikada ložio ljude. I mislim da je mnogo bolje da se mi prijatno iznenadimo nego da se ponovo razočaramo. Zato ja kažem, ajde neka ovo bude jedan od skupova, koji nisu onog tipa šetamo vas okolo. I to se pokazalo na svim ovim skupovima širom Srbije. Dakle, tu se generiše nova energija. Iz prostog razloga zato što se ljudima obraćaju ljudi koje oni ne percipiraju kao neke sitne političke nakupce. Jer mi smo imali prilike da vidimo. Dakle, Vučić je vrlo vešto preko svojih ljudi u opoziciji uspeo već u dva ili tri navrata da preuzme građanski bunt, da ga uobliči politički i da ga servira kao izbornu ponudu. E sad, znate šta je problem? Niko od nas u opoziciji, dakle da ne isključim sebe,
nema ličnu popularnost koja prelazi 2 do 3%. Niko. Dakle, ni jedan opozicioni politički lider to nema. Znači, 3% je maksimalno izmerena popularnost nekoga od nas. Pogotovo ovih koje poznaje cijela Srbija, pa, znači, oni još nemaju nikud. Ajde, nas koga ne poznaje cijela Srbija, mi još možda i možemo da imamo neku vrstu kredibiliteta. Oni bukvalno nikakvu. I Vučić je onda do sada uspevao jednu operaciju gde narodno nezadovoljstvo, koje meri gotovo 50% stanovništva, dakle, nezadovoljno je 50%, on isturi ispred tih ljudi, ljude koji imaju 3% popularnosti. I lagano se uruši to na to njihovo što je. I on je time uspevao, to je ona priča da je opozicijom uspeo da otera narod. E sada nemate takvu situaciju. Prvi put sada. I to je značajno. I to onda može da bude jedna onako... Dobro, i sad ima govornika koji drve po 20 minuta, pričaju svoje biografije na protest, ima i sad svega. To je drugo, ali čak... Da li namjerno, da li slučajno, čak, ne znam, ali da je loše. Čak i taj segment je nekako prirodniji od toga da vam dođe neko za koga znate da će sutra da trči i da to unovči odmah. Kako je došao da ode da trči i da to prepusti Vučiću. Najveće dve opasnosti za ove skupove su jedna centralizacija, da se sad desi neka organizacija Srbija protiv litijuma, nešto tako, kao što je bila Srbija protiv nasilja. To se ne sme dozvoliti pod jedan, mora da ostane decentralizowana organizacija sa komunikacijom tih grupa koje to organizuju. Ja sam sad vidio, ja sam bio presrećan. Dođemo u Topolu, tu su sad bili ljudi iz drugih opština koji su planirali da organizuju, iz Rače, iz Smederevske Palanke. Topola treba da se raseli isto. Pa u Topoli oni ljudi imaju indicije da postoje, pošto je pre 10 ili malo jače godina tamo istraživa nikl. I tamo ima nikla. To je još gore, još otrovnija je eksploatacija nikla u odnosu na litijum. I onda je to zaustavljeno odlukom vlade, još u stvari 2006. ili 2007. godine. Ali onda je posle pokušaj bio revitalizacije tog projekta, tako što je rođena sestra Mila Đukanovića stajala iza te kompanije koja je trebala da napravi rudnike nikla. Baš po Šumadiji, gde je bilo glavno i gde je još uvek glavno nalazište. Tada su se ljudi odbranili, ali sad kad jednom krene, ako krene Rio Tinto, što ne bi oni rekli, pa kad smo ukrali milijardu na litijumu, što ne bismo ukrali milijardu i na niku? Znate, to kad jednom krene, to onda nema zaustavljanja. E sad, da se vratim na poentu. U Topoli dođu ljudi iz Smederevske Palanke. Slušaju govore i kažu, pa ajde, hoćemo i mi da organizujemo. Pa kažu, a možda ne bi bilo loše da dođeš i ti da govoriš, pošto opet, sem toga što ja imam političku svoju biografiju koja je takva kakva jeste, ali ja imam i realno mnogo značajniju i mnogo uspešniju naučnu i stručnu karijeru u oblasti elektroenergetike i generalno energetske tranzicije, gde je tema korišćenja strateških resursa, kao što je su litijum, jedna od ključnih tema. Jer znate, zašta služi litijum? Isključivo služi za energetsku tranziciju. Isključivo. Ja spadam u jedan neveliki broj stručnjaka u Srbiji koji se tom temom bavi niz godina unazad. Imam niz objavljenih radova i tako dalje, i tako dalje. To govorim ovako u ovoj stručnom smislu te reči. Ljudi kažu, hajde dođi u Smederevsku Palanku da govoriš. I šta hoću kažem, to se tako raseva. Ti ljudi iz Smederevske Palanke su videli u Topoli bilo dobro, ajmo i mi tamo. I to je to, oni će sad svi komunicirati među sobom. A to nisu političke strukture tog tipa. To su strukture koje su u stvari i na ovim lokalnim izborima najbolju stvar uradile, autentične grupe građana. I onda šta je druga stvar što Vučić pokušava? Da on organizuje skupove preko nekih obskurnih organizacija i zato je bitno da znate ko vas pozove lokalno. Na koje organizacije mislite? Pa imate, ne znam, ja sad gledam, na primjer, Ćala, ovo je za tebe, organizuje u Vranju protest. Mislim, čekaj, ili... Uz dužno poštovanje prema Nikoli Aleksiću i za njegov dosadašnji rad u sferi zaštite životne sredine, jer čovjek se već 40 godina time bavi. Nikola Aleksić zakazuje u Novom Sadu skup. Pre toga neka druga organizacija zakazuje u Novom Sadu skup. Znači, već dva skupa su bila u Novom Sadu, gde je na prvom bilo 30 ljudi, na ovom što je pozvao Nikola Aleksić je bilo 100 i nešto ljudi, a onda još uveli svađu neku međusobnu. Dakle, vi napravite problem. To služi ispumpavanju. To su sad pokušaji Vučićevi. I najveći problem, i da time zaključim, će biti ukoliko se ostvari ovo što sad najavljuju parlamentarne stranke.
Oni kažu, od jeseni kreće tek prava stvar, kao ovo drugo je sve kao, pošto ih narod neće, pa onda oni kažu, ovo sad to i nije, nego od jeseni kreće. Šta ja cijenim da može da se desi? Da Vučić zakaže vanrednu sednicu Skupštine, kao što je zakazao o pitanju Kosova, i da onda tamo raspravlja. I da onda tamo naprave predstav. U četiri zida. U četiri zida, na Bezbednom, u Skupštini, pored restorana, uz dnevnice, uz restoran. I onda ne bi se iznenadio da ovi dođu, na primjer, sa kockom jadarita, da gađaju predsjedavajućeg, da kažu evo jadarit, onda da skoči Parandilović da drži nikad jači govor, pa da mu uzvrati Aleksić sa još jačim govorom, pa i ovi drugi, treći, peti, deseti. Cela predstava bude. I da mi dođemo, kažemo, vidi što mu je rekao, udri ga, vamo, tamo, pa onda Vučić kaže, ajde, udarite me, onda ovaj skoči, udari ga kao transparent. Ne dam Srbiju. I onda se sve završi, narod kaže, a u, vidi ove ludake. Tako se završilo oko Kosova, ako se sjećate. Odbrana Kosova u Skupštini se završila jednim poluuzvikom Vučićevim i polunapadom opozicije i nakon toga više nije bilo ničega. Sve je prošlo. A narod je pre toga isto bio nabaren, izašao na ulice, sećaš se, vi ste poveli jedan ozbiljan protest. Kad je Vučić video taj protest, pa pohapsio pola organizacije, napad i ozbiljno je rekao, ovo bi moglo bude ozbiljno. Puška, evo ga još u pritvoru, Bobiček. Tako, idemo mi na sigurno. Skupštinska rasprava. Pa onda Milica Zavetnica, sadašnja ministarka, kaže, o Vučiću, Lazare, uz tebe su sve izdajnici, kada Miloš Obilić bude sve uz tebe, sve će biti kako treba, pa sede Milica sad pored njega kao kosovka devojka, pa donosi ventilatore da ladi trudnice sa 5 ventilatora u vrednosti od 100 evra. Znači, imali ste tu predstavu? To je bilo pre godinu i po dana, nije to bilo pre 100 godina. Znate, tako se završila priča oko izdaje na Kosovu. E sad, ne smemo da im dozvolimo. Dakle, svako ko vam bude rekao da će kroz Skupštinu Srbije da reši, da će sad oni to da nam pokažu, jer su oni mnogo pametni, ti, da kažem, parlamentarna kako opozicija. Kako vidite to što ona time pljunula, da ne kaže nešto drugo na oca i na ono što je njen otac pisao? To je javno dostupno na Facebooku. Konkretno u slučaju Milice Zavetnice. A šta nju briga šta je njen otac pisao? To je on pisao malo pred smrtom, on čovjek. Pa Ani dobro, ali... I onda se onda zagrali sa njom. Ali ovde će da dobije ozbiljnu apanažu, aboliciju za muža. Znači, oni će sad da žive jedan broj godina, dobro. Sa što će to posle da iskašljavaju ozbiljno, što će to da do kraja života da se kaju zbog ovog poteza, ali oni ne razmišljaju. Oni se svi ponašaju kao onoj pesmi, sad je da li je to Seki Aleksić ili ne znam, ko da sutra ne postoji. Znači, oni sad voze to tako, to je taj, to je poslednji krug, tako se i vozi poslednji krug. Nema, samo gas. I vi sad gledate vlast koja je izgubila svaki pojam sa realnošću, koja, ko da sutra ne postoji, gas, gas i udri. I to je to. Sad, što je najgora stvar, što oni uz takvu vožnju vuku celu naciju u ambis. Znate, to je sad naš problem. Baš me briga kako će prođi Milica Zavetnica. To što, eto, i sam kažeš, kad imala dovoljno, kad nema obraza ni pijeteta prema pokojnom ocu, a kako će imati obraza i pijeteta prema tebi, meni ili našoj deci? Odnela ventilator umesto klime, da... Tako je. Još li... potušene, ono, trudne, treba se porode, nervozne... A što im je objasnila... Kaže se, čabe drugo stanje, i onda te neko donese ventilator od 1000 dinara. A onda ti objasni da kad se pobuniš protiv toga što su loši uslovi u porodilištu, da, teoretičar zavere. Da si deo globalne zavere protiv rađanja u Srbiji. Kako da ne? Znači, trudnica koja je već odlučila da rodi, došla u porodilište, gde izgleda kao u logoru. Znači, zaista je naša porodilišta izgledaju kao u logoru. Čak i u velikim gradovima, a zamislite u manjim mestima kako izgledaju. Da ne kažem da i u dosta manjih mjesta su i zatvorena. Pa sad imate, ne znam, porodilište u Novom Sadu obslužuje celu Vojvodinu. Za iole kompleksniji slučaj se dolazi u Novi Sad. Znate, kad porođaj krene, ne znam, u Kikindi do Novog Sada je velika razdaljina. A u Kikindi ne mogu da održe ozbiljan porođaj. Ili u Zrenjaninu, ili u Subotici, ili u Somboru. Isto važi i za ostatak Srbije. A gde mogu onda? Pa u Novom Sadu, u Betaniji i u Narodnog fronta. A u Narodnog fronta ste videli da nemaju klime. Pa znači nigde. I onda je Vučić šta odradio? Pa isto i taj deo da budemo jasno. Pa nije Milica odnela 5 ventilatora. Pa njoj je naređeno da stavi sliku 5 ventilatora da bi se napravila afera, da bi svi pričali kako je Milica, kako bi se napravili mimovi i ostalo, kako bi svi zaboravili da nema centralne klime u Narodnog fronta, u glavnom porodilištu u Srbiji. Najvećem porodilištu, najviše beba se tu rodi. Čekaj, mi nemamo za centralnu klimu, onda zidamo nacionalne stadione. Tako je. Tako je.
I imamo pare na računu, imamo devizne rezerve, imamo zlatne na računu, poluge i ostalo. Ovamo tako. Ventilator od 500 dinara. A vamo tako. Žene sede, pa vi znate da sada se ljudi zadužuju, uzimaju kredit da bi se žene porađale u privatnim klinikama. Znam, nažalost znam. 4000 evra košta porađaj u privatnoj klinici. Ali ako hoćete da iole žena izađe psihički i psihološki stabilna, ona mora tamo da ode. A šta koja ne može? Onda je Milica Zavetnica donese ventilator. Onda je Vučić kaže, pa kad rodiš bebu daću ti 5000 evra. Pa niko ne rađa decu zbog 5000 evra, bre, ološu jedan. Nije to motivacija za rađanje dece. Potpuno nešto drugo motiviše ljude, svakog od nas, i ti si roditelj i ja sam. I sad ti se pojave dvoje ljudi koji u životu ništa radili nisu. Ništa. Vučić i Milica, znači Vučić i ženski Vučić. Nikad ništa u životu radili nisu, ni u jednoj oblasti. I sad oni objašnjavaju trudnicama da su one deo globalne zavere protiv Vučića, jer hoće da obore tako divnog predsjednika. Sram ih bilo, na 45 stepeni hoće da imaju klimatizovanu sobu. Pa to je ludnica u kojoj živimo. I vi meni recite, pa to je već posuta sumporna kiselina. Pa Milica Zavetnica je veća sumporna kiselina od Rio Tinta. Samo i sa dalekosežnijim posledicama su takvi negoli čak što je Rio Tinto. I onda sve je to Rio Tinto. U centru Beograda. U 2024. godini da ne mogu klimu u porodilištu u centru Beograda. I pričaju nešto o natalitetu. Tako je. I onda kao dižu pare. A znate zašto je podignuta, da kažem, premija ili davanje po detetu u odnosu na raniji period? Pa prošle godine se rodilo beba nikad manje. I onda je fond koji je napravljen prošle godine za to ostao neiskorišćen. Zato što se rodilo beba nikad manje. U našoj istoriji, čak i po tim žutima o kojima se priča sve najgore, se rađalo više beba nego li u zlatnom stanju kad nam decu prave Vučić i Milica Zavetnica. E, zato je sad povećano. Jer ostalo novca, pa da ne preraspodeljuju, nego sa istog fonda sad kažu na ove godine će se roditi još manje dece i daćemo im samo, podelit ćemo im više nego što smo planirali prošle godine. Kad sam već kod dece, gde je u svemu tome Katarina Šišmanović? Ona se nigde ne pojavljuje, osim u specijalnom sudu, kad je Veljko Belivuk pričao da je u njenom stanu da je išao dogovor sa Aleksandrom Vučićem. Pa zaista ne znam njenu sudbinu, ali bilo bi zanimljivo. Mislim da će se ta razna vambračna i ostala deca kao nestala. Razmotavati. Ja bude posle kod Svijan što je nestao. Dugo nakon što padne ova vlast. Kako vidite to? Te afere više nikog ne... Nema interesovanja ni za Cvijana, ni za Katarinu Šišmanović. Pa hiperprodukcija. Hiperprodukcija. Ova gaženja, Pana zgazio, onda gore ova producentkinja sa Pinka zgazila, nikom ništa. Pa svi se navikli već. Pa pazite, vi ste došli, evo sad ljudi, razmislite o tome. Sad, pošto protestujemo zbog Rio Tinta, zbog toga što će oni da nas posipaju sumpornom kiselinom ako ovo prođe. Ali mi imamo već to, ponovit ću, naprednjaci su gori od sumporne kiseline, gori od uranijuma, gori od atomske bombe. Pa pazite, na Hirošimu... Stanko Trovač i Šapce jednom mesečnom prospe cisternu sumporne kiseline. Na Hirošimu i Nagasaki su bacili atomske bombe. I život se tamo vratio posle kratkog vremena. Ovo što su nama ovi uradili, pa to je gore od atomske bombe. Gore. Mi smo došli do toga da je ta jedna grupa ljudi, ti Vučićevi kumovi, saradnici, to ja kažem Alibaba i 40 razbojnika, to je to, otprilike toliko ih ima, nema to puno više tih. Oni su, znači, toliko se nakrali, oni su sad već potpuno sigurni da naši životi pripadaju njima. Vi shvatate da oni nas više ne vide. Mi idemo preko obeleženog pešačkog prelaza. Oni nas ne vide. Šta je briga, već ima 30 prijava. Vaši briga. Shvatate, sutra može da bude moje dete, nečije drugo dete tu. Oni nas ne gledaju. Mi za njih ne postojimo. Ne da smo raja, ne da smo, nego smo mi za njih neš kao divljač. Pa čak i prema divljači imaju više pijeteta nego prema nama. A kako i ne bi, pazite, vi sad imate, ajde sad, Panu, jedno kum, ovaj drugi kum, znači Vučić mu dao
Vlasinu cijelu, sve hidroelektrane na Vlasini, njegove. Vetar Banata, dakle južnog Banata gde duva kvalitetna košava, i ulaz u Đerdapsku klisuru gde zbog takve konfiguracije terena imate dovoljno vetra, znači čovek tu radi preko raznih kombinatorika, raznih offshore firmi, dakle nije to direktno, ali ti ljudi stoje iza toga, postavljaju vetrenjače, tamo postavljaju mini hidroelektrane. Sad evo dobijem informaciju, proširuje se kop Drmno kod Kostolca za termoelektrane. To su sad ukrali prugu, tako? To su ukrali već, da, da, ima već... 20 km vodi pruge. Vodi se postupak ovo što su smenjivali ove tužiteljke koje su to pokrenule. E sad, verujte mi da je pruga mala maca za ono što sad kradu. Je mala maca, Parović, znate koliko koštaju pragovi, koliko košta kilometar... Evo sad ću ja da ti ispričam, pa da vidiš da ovo mu dođe kao onako, kao ništa. Što bi rekao, ja znam kad su u Kostolcu hteli onaj most metalni da ukradu. Pazite, pazi ovo. Deo oko Kostolca je kod Dunava. Ugalj se nalazi prekriven peskom. Pesak košta. E sada, Elektroprivreda Srbije da tender firmama... Da se ukloni pesak. Koje će da uklanjaju pesak, kao da učine Elektroprivredi Srbije. Još im plati Elektroprivreda Srbije i taj pesak odlazi na preprodaju dalju, na postavljanje puteva. I onda se i put gradi, koji nije baš neophodan, da bi se taj pesak ne bi nosio daleko. Nego da oni, državnu imovinu, svih nas, taj pesak, to je naše, platim Elektroprivreda da odnesu, a onda oni isti taj pesak prodaju i naspu i uzmu iz, takođe iz budžeta pare, ono što smo se kreditno zadužili za izgradnju puteva. I znači, ta ekipa kriminalaca... Isto su hteli u Kostolcu da uzmu most, da opština plati uklanjanje mosta koji u starom gvožđu vredi nekih 12-13 miliona evra. Znači, da opština njima plati da oni uklone taj most, da im daju most, da ga oni kao unište, oni bi Kostolci prodali i uzeli 12 miliona evra. To je 12 miliona evra, a ovo je minimum 500 miliona evra. To je dva nacionalna stadiona. To je dva nacionalna stadiona u pesku. Mislim, po realnim cenama, ne po Vučićevim. I pazite, sve iz budžeta, znači oni su uzeli pare iz budžeta, tim budžetskim parama uzeli našu zajedničku imovinu, tu našu zajedničku imovinu dalje preprodali. To je nešto oko 300 evra vi i ja treba dam. Pazite. Toliko nas košta. Oni ne moraju više se bave drogom, prostitucijom, švercom oružja i ostalo. A oni su nastavili da se bave i time. Pazite vi ovo, to je ni luk jeli, ni luk mirisali, 500 miliona evra potencijalno tu peska ima. A to ne može se proceni sada, to se skine otkrivka. Inače, u normalnim okolnostima, vi biste napravili i rudnik peska, jer je to strateški resurs. I onda, rudnik peska, Elektroprivreda Srbija može da prodaje pesak, kao što prodaje ugalj. Ili pak, možda se raspiše tender da neko otkupi pesak, pa onda biste dobili određene pare, pa onda oni dalje da preprodaju. Ne, vi ste ovde još rekli, nama su ti dobri ljudi učinili. Ali to je kao Kostolac. A ko su ti dobri ljudi? Pa ne znam koje su sve firme, ima ih. Pa ko će biti, Zvonko, Milenijum i ostali, ko drugo možda bude. Mislim, ja nećemo, sigurno budemo ti i ja. Znači, ali to vam je, to vam govori o tome da oni apsolutno više nemaju nikakav dodir sa realnošću. I da oni nas više ne smatraju za bilo kakvu opasnost. Oni nas gledaju kao amebe. Bukvalno tako. E, sad je potrebno da im dokažemo da nije tako. Jer znate, dahije koje su bile u Srbiji pre prvog srpskog ustanka su isto tako gledale sirotinju raju. Znate, do te mere su dahije bile bahate. Da su čak uzeli da trguju svinjama. Jer Srbi su razvili trgovinu svinjama, jer ali to nisu hteli, jel tako? Kako Turci da trguju svinjama. E, dahije su došle, poput naprednjaka današnjih, i rekli, ne možete sad ni svinje da prodajete. Sad mi, iako smo muslimani, ćemo i svinje da prodajemo. Pa zato je izbio na kraj ustanak. Narod je rekao, čoveče, pa nabili ste nas u Marićevića jarugu, u jaruge ste nastavili, ništa drugo nemamo. I šta su oni drugo mogli nego da se dogovore i da krenu, da kažu, sad ćemo da vam pokažemo. I pokazali su je.
Od sirotinje raje su nastali ustanici, nastala oslobodilačka vojska, nastala nije sloboda. Nije baš sirotinje, Karađorđe je bio jedan od najbogatijih Srba jeste, tog perioda. Ali je nekoliko njih predvodilo, a ostalo je bila sirotinja raja koja se transformisala u oslobodilačku vojsku. Ali da nije bilo toga, te bahatosti tih Dahija, pitanje je da li bi se oni tako digli. Ja mislim da ovde i ova gaženja po Beogradu da mnogo utiču. Pa kako ne, pa ljudi, pa oni nas gledaju, ne vide nas. Evi, to se nakralo, to se naduvalo, to se nadrogiralo. To nema, to više nema nikakvog pijeteta ka bilo čemu. Kako vidite navijačke grupe u svemu tome? Sve osim Delija su protiv rudnika litijuma, one sad imaju drugu temu, napad na Srbe, na Kosovo i sl. Pa čekajte. Pritom su oni nezainteresovani za Kosovo od kada je Vučić na vlasti, oni su svaku njegovu izdaju prećutali Vašingtonski sporazum, tablice su prećutali, carinu su prećutali, predaju srpske policije na Kosovu, sve su prećutali. Pa pazite vi to je apsurdna situacija. I ja verujem, pošto sam neko ko je... Mislim, govorimo o tih 15-20 glavnih ljudi, ne mislim cijela tribina. Zbog tehničkih nauka koje sam završavao, morao sam stalno da radim matematiku. Znate, u matematici, kada dođete do apsurdne situacije, onda je to situacija koja razrešava problem. Znate, postoji matematička operacija, beše, mislim da se to zove tautologija, ali ne bude da, možda sam pogrešio, ali mislim da sam u pravu. Vi radite zadatak dok ne dovedete do apsurda. I kad kažete ovo je sad apsurd, od tog momenta kreće rešenje problema, to jest kreće rešenje zadatka. E sada, vi dolazite do navijača Crvene zvezde, Delija, koji imaju brend koji je jači od sportskog društva ili fudbalskog kluba Crvena zvezda. Oni jače imaju, oni su više vezani za brend Delija, nego, odnosno navijača Zvezde, nego li za sam klub. Oni postoje sad već sami zbog sebe. I već godinama traje, evo i mi smo u ovoj emisiji generalno, pozivanje navijača Zvezde da se izjasne o Kosovu. I što smo ih mi više pozivali, onda su oni došli do zaključka sledećeg. Nema politike na stadionima. I kad je Kosovo aktuelno, oni kažu... Oni su se izjašnjavali o Siriji, o Bašaru el-Asadu, imali su svoj stav o Gaddafiju, o Libiji. Tako je. Ja ne znam navijačku tribinu koja je imala više politike. I o profesoru Koviću su imali stav. Oni su ga izabrali za profesora. O izboru u zvanje profesora Kovića. Znači, to je jedini put da je profesor, univerzitetski profesor na tribini i odabran. U istoriji čovečanstva. Ja znači, nisam čuo za drugi toliko slučaj. Je produhovljena tribina i toliko se razume u materiju da su izabrali profesora Kovića za redovnog profesora. E sad... Zamislite da su oni pročitali, na primjer, jednu bar njegovu knjigu. I sad, na primjer, Dizraeli i istočno pitanje. I da su videli da se on tamo zahvalio je Sonji Licht, Fondu za humanitarno pravo, Soroševoj fondaciji. To je u predgovoru te knjige njegove. I onda oni koji su navodno protiv Soroša podrže Soroševu stipendistu. Pa kakve veze ima? Oni su nominalno i protiv parade, pa podržavaju premijera ili sadašnju predsednicu Skupštine. Nema to veze. Znači, gde nema zdrave logike, ima nečeg ličnog interesa. Elem, prozivali ih mi za Kosovo, oni kažu, nema Kosova. Nema politike na tribinama. Sad došlo do Rio Tinta, oni sad kažu, pa vi pričate o Rio Tinto, ne pričate o Kosovo. Pa čekaj, bre, prijatelju, pa koga vi, bre, zavitlavate? Pa ukrali ste pare, znamo to svi. Pa znamo, pa svaki crveno-beli kran u Beogradu, to je navijačke grupe Crvene zvezde. Pa znači, teški ste i vi desetine i desetine miliona evra, možda i jače. A da li to vredi toga? Znate kako će to da se završi? Tako što će neki klinci koji vide da ništa nemaju, znači da su goli ko pištolji, da nemaju dinara, da voze poderanog punta, a da vole Zvezdu i da vole Srbiju. Pa oni će njima da objasne u jednom trenutku kako se navija i šta je stvar. I to se već sada i dešava u jednom delu. I to je dobro što se dešava. Džabe, država, Parezanovići, Đurani, policija, kogod. Znate, zato što je sazrelo već vreme, ljudi vide, bre, niko ovde više nije lud. U najmanju ruku, čak ne moraš ni da budeš pošten. Kažeš, čekaj, bre, ja na hlebu i vodi, ovaj vozi Lamborghini od 350-400.000 evra. A njemu sekli struju pre par godina. A on te još ubeđuje... Na 20.000 dinara duga. Tako, a on te još ubeđuje kako ti trebaš da budeš miran, kako ovo. Ali nije to samo pitanje navijača Zvezde. Ja bih isto jako volao. Imate niz umetnika, niz takozvanih buntovnih bendova i tako dalje i tako dalje. Ja bih volao, na primjer, da čujem
pesmu Beogradskog sindikata o Rio Tintu. Jako bih volao. Ja bih volao da vidim film Malagurskog o stanju sada o zemlji. Znači, težina lanaca 6, 7, već ne znam koji je, koji će na jedan način na koji je do sada radio da obradi temu. Sad zamislite, imamo Pritisak na ulici. Imamo film Težina lanaca 7 koji se bavi tom temom, ali ulogom Aleksandra Vučića u tome. Imamo navijače koji kažu, pa čekaj, ovo nas truje. Pa dođemo, imamo Beogradski sindikat sa svojom pesmom, pa onda imamo... A znate šta se desilo u tim slučajima? Pa pretpostavljam da su bili neki prelazni rokovi, zimski, letnji i ostalo, pretpostavljam. Bila je težina građevinske dozvole. Ne isključujem, ali ja sad kažem, i taj pritisak mora da postoji. Narod je to već zaboravio. Znate, oni su otišli negde u neki zabran, bavili su se svi kao Crnom Gorom, pa su se bavili Republikom Srpskom. Dakle, svime su se bavili, sem Srbijom. Znate, to kao, to je super, to Vučić dobro vodi, time nećemo, nego kao, sad smo ugroženi u Crnoj Gori. Još jednu stvar vezano za ove aktualne sukobe unutar kartela. Kako vidite taj sukob na relaciji Luka Bojović u sukobu sa Sandokanom, navodno i sa Zvonkom Veselinovićem? Da li to može da sruši SNS? Pa, njihovi međusobni, potencijalni međusobni obračuni. Pa i sa ovim novosadskim Gorancem i ostalo, dakle, to su ozbiljni sukobi, dakle. Pa para ne miruje. Ko je na kraju namestio snajpera, se zna? Ma ne znam, misli, snajper je... Oni su optuživali da je ovaj Bratislav Gašić namestio. Ma snajper je Zonska liga čoveka, on je više zato što je povezan sa Vučevićem, pa da je bilo potrebno da se, da kažem, javnost podsjeti da snajper ima veze sa Vučevićem. Ako mene pitaš, znajući Vučića, mislim da je Vučić namestio to. Pa Vučić, čim je čuo iz par priča da bi kao Vučević možda mogao nekad nešto da uradi samostalno, on kaže, stani malo. Sad ću ja malo, kao što Milicu Zavetnicu sa ventilatorima gađa, tako Vučevića gađa snajperom, sutra će ga gađati s njegovom rođenom sestrom, vi sad imate... Ovo je zepsa. Pa tako je. Pa to radi Vučić sve. Sve afere protiv svojih je otvorio lično Vučić. Ko se Siniši Malom, 24 stana? Siniši Malom, ovom, kako se zove, Stefanoviću, Gašiću, apsolutno sve afere, ni jednu nije otvorio niko drugi da uđe. Jer on na taj način kontroliše scenu. On na taj način kontroliše svoje. On kaže, čekaj, pa možda će nešto... On je dobar, ali svi ostali su loši. Tako je, s jedne strane i s druge strane, da ti znaš da ako ga napustiš ili ako padneš sa vlasti ili ako pokušaš nešto, da te čeka višegodišnja robija, da on je tebe namazao tako da ti ne možeš da iščupaš. I to im sve on radi. A tek šta će da im radi u narednom periodu? Pa ja to ne smijem ni da pomislim. A ovi karteli mafijaški, baš otvoreno mafijaški, tu će tek da bude veselo. Znate kako, pa i oni čuju, čekaj, oni ukrali samo na pesku 500 miliona, a ja nisam. Hoću i ja pesak, jer oni sad svako hoće sve. Više nekad je bila podela posla, pa je neko radio ovo, neko radio ovo, sad ne. Sad svi hoće sve. I to je teško kontrolisati. Sa tolikim parama, sa tolikom količinom droge, još pazite, ranije oni kriminalci, oni bar nisu bili drogirani, ovi su svi drogirani. Ma ne samo kriminalci, uopšte stanovništvo je danas masovno, pogotovo kokain, znači, mnogo ljudi, ono, doktori, ozbiljni ljudi, misle, ono, sve nadrogirano. To je ozbiljan problem. To skidanje nacije sa Vučića će biti i skidanje nacije sa kokainske zavisnosti. To je ozbiljan problem. Znate, to nam je ušlo duboko u pore društva. Dobar deo nosilaca vlasti su već ogrezli debelo u kokainsku zavisnost. Po fizionomiji to možete da vidite. Neki od njih se leče u Rusiji, pa ne uspeva, pa se vraćaju, pa ovo, pa ono. To su ozbiljni problemi, ali ti ljudi nose bitne funkcije. Znate, to nije normalno. Pa evo u Americi je problem što je aktuelni muž predsjedničkog kandidata ove, Harris, imao aferu 2008. dok ni nije bio u braku sa ovom sadašnjom kandidatkinjom demokrata, pa je to problem u Americi. A kod nas nije problem što imamo kokainske zavisnike, pola vlade su teški kokainski zavisnici. Ako ne i jače. A to državni sekretari, direktori javnih preduzeća, pa to tek da ne spominjem. I sad oni vas gaze kolima, oni vas posipaju sumporom i planiraju da vade jalovinu posutu sumporom, da vam posipaju po njivama. Oni, evo i to sam nedavno video,
Na Kopaoniku postoji jedan čovek koji drži krave, i to nekoliko. Inspekcija opštine Raška dolazi da ga iseli, da mu uzme domaće životinje. Jer navodno, turistima smetaju krave. Neprijatan miris i tako dalje i tako dalje. Kopaonik, na kome Zvonko Veselinović i ostali grade nelegalne hotele, bez kanalizacije, gde se kanalizacija direktno izliva na planinu. Sad meni neko kaže da krava koja jede prirodnu hranu, koja tu je vekovima, ona smeta, a ne smeta Zvonko Veselinović sa fekalijama koje direktno ispušta iz nelegalnih hotela na Koponiku. Pa otiđite u Sloveniju, pa njihova glavna planina, glavna atrakcija u toj državi je planina na kojoj nije dozvoljeno da se gradi, ali je dozvoljeno da budu krave slobodne. Paroviću, smeta tu Zvonku i njemu sličnima što ih podsjeća na tako poreklo. Je. Tako je. Znam pa tačno to je to. Šta je, šta je. To je isto ko gore je Zlatibor. Apsolutno. Zašto tamo najviše idu ljudi sa sela? Zato što sve je sad obetonirano, ne podsjeća ih na ono odakle. Pa oni su nam uzeli, ja to i hoću da kažem. Pazite, nije samo pitanje Rio Tinta ovde. Ja zato kažem, ne smemo svesti to samo na pitanje litijuma. Oni su nama već uzeli Zlatibor, Kopaonik, deo rečnih tokova, vetar, sunce, zemljište. Pa mi ono preostalo strateških resursa, to se mora konačno doneti kada vlast ova bude pala. Ali to treba bude platforma za rušenje vlasti. Zaštita strateških resursa, zaštita života u zemlji. Znači, mi moramo da zaštitimo preostalo poljoprivredno zemljište, preostalu vodu, preostalu šumu, preostale privredne objekte koji su bazirani na korišćenju prirodnih resursa. Termoelektrane, hidroelektrane, branske sisteme, prenosnu distributivnu mrežu, antenske sisteme za prenos podataka, optičku mrežu. To su strateške stvari. Drugo, u Velikoj Britaniji, najstarijoj parlamentarnoj demokratiji na svetu, tamo je na vlast došla laburistička partija gde je jedan od glavnih elemenata programa nacionalizacija firmi koje se bave strateškim stvarima. A zašto mi u Srbiji isto ne bismo mogli da pričamo o nacionalizaciji nečega što je privatizovano greškama prethodnih politika? Ako može Velika Britanija, pa valjda možemo i mi. Evo nek nam profesor Ković, koji je dugo vremena proveo u Velikoj Britaniji, ili neki drugi od vajnih nacionalista, ili sam Vučić, koji je proveo koliko godina na obuci u Velikoj Britaniji, kažu zašto u Srbiji ne može da se... Zašto se Srbija privatizuje u momentu kada se Velika Britanija nacionalizuje? Evo, ja nisam fan Velike Britanije, oni su. Hoću kažem za slučaj da čestitam ovoj advokatici, ona je na Twitteru aktivan, Twitteraš koji je uzela da brani tog čoveka, tako da nadam se će uspeti na... Svaka čast, to je znači, odbrana tog čoveka na Koponiku. Žao mi, zaboravio sam ime, ali stvarno svaka čast uzela je zato što on... To je podjednako važno kao odbrana Nedeljica od rudnika. Jer svaki taj čovek u normalnim okolnostima, u Švajcarskoj, bi takvog čoveka subvencionisali da ostane na planini. Da ostane u nacionalnom mislim parku. Mislim da je Twitter nalog, ego, bobic ili tako neko, ali nisam sigurno... Svaka čast, ja jesu nisam ispratio, ali... Kapiram da je pro bono uzela da... Svaka čast na tome. Jel opet kažem, otiđite u neku normalnu zemlju Evrope. Sloveniju, Švajcarsku ili gde god. I vidjet ćete da je tamo obrnut proces odnosno na ono što se kod nas dešava. Samo se mi divimo ozidanom vrhu planine. Samo je kod nas to lepo. U normalnim državama to nije lepo. To se ne radi. Samo kod nas ljudima smeta uzgoj domaćih životinja u prirodi. I teraju nekoga sa, pazite, sa svog imanja. Nije on uzurpirao nečije imanje, nego je to njegovo imanje. Porodično imanje, gde on na svom imanju drži svoje domaće životinje. Pa nemojte mi reći, ja nisam teoretičar zavere, ne spadam u njih. Ali jasan je plan da se svo autohtono stanovništvo Srbije raseli. Da li preko rudnika, da li preko te neselektivne urbanizacije, da li preko kulturnog modela, gde je sada sramota biti bilo gde sem u Beogradu na vodi. Čak više nije dovoljno doći ni u Beograd ili Novi Sad. Nego morate da dođete u Beograd na vodi i onda gledate TikTok naloge dece koji objašnjavaju, evo, zbogom seljaci došli sam u Beograd na vodi. To je model
koji se nama nudi. Onda će svi biti nesrećni što nisu došli tu žabokrečinu od Beograda na vodi, gde ne možete da dišete od fekalije. Gde ne možete da dišete od vlage, pošto je podvodan teren. Ali, šta zna neko Vranju ili Lebanu, neko mlado čeljade, kad gleda sve vreme spot bake praseta, desingerice, ovog onoga, Lamborghini po Beogradu na vodi, serije, filmovi, sve je tamo. I onda on kaže, ja sam nesrećan čovjek. Nije više dovoljno čak ni da dođem u neki veći grad, ne, ja sam nesrećan, ja hoću u Beograd na vodi. Pa to je propast, to je kontaminacija Srbije. To je to, uništavanje preostalog autohtonog stanovništva. Pa tako su Indijanci oterani. Kurnuta im droga, prostitucija, alkohol i ostalo. Pa nisu, da, ovde imate sve. Pa nisu svi Indijanci ubijeni, naprotiv, dobar deo njih je u stvari propao tako što je njihov uobičajen način života samo da kažem, razdešen. A nama ne da se radi uništenje, nego zaista gore nego u komunističkom periodu. Pa čak su i komunisti imali pijeteta prema ljudima. Znate, tamo ste imali seriju Ljubav na seoski način, pa kad ste gledali to je ili Seljaci, ili Burduš, ili... Pa to je sve izgledalo pristojno. Nije vas bilo sramota da budete seljak. Danas je apsolutno sve ne beogradizovano, nego svedeno na taj jedan, to jedno ruglo Beograda na vodi. I Vučića koji jedan dan, evo sad će uskoro će da drži verovatno i tamo konferencije, da kaže, vidite šta smo mi uspeli. Šta su uspeli, ono, ko blok na Novom Beogradu jedan? Sramota. A pazite, evo, nedavno sam bio... Samo što imaju reflektore, ono, non stop upaljen. Svima vam preporučujem. Znači, odvedite decu, u Beogradu ima muzej nauke i tehnike. Na Dorćolu dole. I ima postavku... Da, dole, kod okrećnika. I za odrasle, i za decu. De, postavka za decu, gde, ono, na primer, klackalica sa jednim većim, jednim manjim krakom, pa onda zbog poluge može moj Nemanja mene da kako se zove, klacka. I onda kroz to malo nauče deca. Ali, obiđite postavku gore. Mnogo toga sam ja znao tamo, međutim, jednu stvar apsolutno nisam znao. Nigde nisam, pazite, ni u jednom udžbeniku koji je završio sa studije elektrotehnike, ja to nisam pročitao. Moja greška. Ili greška predavača koji su mi predavali. Stanem ja ispred jednog eksponata, kaže Beogradska šaka. I čitam o tome, i sad već danima čitam o tome. Piše da je prva robotska šaka napravljena Beograd. Na institutu Mihajlo Pupin u Beogradu. Prva pomagala za invalide robotskog tipa koji su oponašali hodanje ljudi. Mislim da sam posle čitao da je matematički model bio sa 7 stepeni, da kažem, nezavisno kretanja, je napravljen u Beogradu na institutu Mihajlo Pupin. 60-ih, 70-ih i 80-ih godina prošlog veka. I to se zove u stručnoj literaturi, sad sam ja čitao strane izvore, Beogradska škola robotike. Dakle, mi smo pre 60-70 godina bili potpuna avangarda. A sad kopamo litiju. A sada se vraćamo u doba kolonije, doba Zanzibara. Pazite, vi ste pravili robota pre Japanaca, pre Kineza. Pa Kinezi su tad, u to doba, kad smo mi pravili robota, Kinezi su tad pod Mao Tse Tungom lovili vrapce da im ne jedu, kako se zove, biljke, pa onda kad su ulovili sve vrapce, onda se nakotili skakavci, pa im pojeli usave i imali glad. A mi smo pravili robotsku šaku i robotski skelet. I to Srbi, čak ne ni Jugosloveni, ne ni Slovenci i Hrvati koji ga ovde proglašavaju da su mnogo pametni, Srbi, na Beogradskom institutu Mihajlo Pupin. Svi sastavni delovi te šake su pravljeni kod nas. Imali ste preciznu mehaniku, evo sad je na mestu precizne mehanike napravljen tržni centar. Imali ste teleoptik, sad da, je tamo... Da, to je onaj Big Beo, kako zove. Tako je, ovde sad tu da je precizna mehanika na Vojislava Ilić. Sve je bilo napravljeno, znači mi smo bili avangarda. Sad zamislite da smo mi razvijali robotiku, da smo danas bili među najboljima u svijetu tome. Pa ne bi vam trebalo ništa drugo. Vrednost rada u takvim oblastima je puta 100 u odnosu na vrednost rada u rudniku. Možda i jače od toga. A pritom vam ne trebaju nikakva dodatna ulaganja vama za rudnik, da otvorite jedno radno mesto u rudniku. Koliko uništite životne sredine? Koliko morate da izgradite infrastrukture, puteva, koliko za zdravlje ljudi koji su živjeli? Koliko za zdravlje ljudi? Koliko morate da uložite u energetsku infrastrukturu? Jer sad ova najava koja ide paralelno sa rudnikom,
sa litijumom, da će se otvarati nuklearne elektrane, to je potrebno jer je neophodno napajanje za izvlačenje rude i njenu kasniju preradu. Još ćemo se dakle zadužiti 10 milijardi evra za nuklearnu elektranu, pa ćemo imati i dug i trajnu vezano za isporivača. To je po ideji Miće Grčića onda. Tako je. Imaćete i nuklearni otpad i tako dalje. Vlasnik pečenjare, koji kad je peko ražnjiće znao je da stavi ćumur, kad su ga stavili za direktora EPS-a, guro je blato umjesto ćumura, predloži nuklearnu elektranu. I to se usvoji kao... I, vi, pazite i to onda usvoje. Pazite sad ovo. Evo sad, ja sam... Znači, ja ne znam kako iko može da ima poverenje onoga čoveka da on priča o nuklearnoj energiji, bilo šta. Sad se trenutno vodi rasprava, javna rasprava, o nacrtu strategije za razvoj energetskog sektora do 2040. sa projekcijama na 2050. I sad ja sam tamo napisao svoj stručno mišljenje o tome, dao primedbe, dao predloge itd. itd. Sad neću puno da dužim. Tamo je napisana i nuklearna energetika kao potencijalna grana, gde oni predviđaju da do 2040. se izgradi nuklearna elektrana ovde. Slovenci koji imaju već nuklearnu elektranu, već imaju, Krško jedan, Krško, imaju pare za izgradnju drugog bloka, imaju stručni kadar, oni planiraju da vode još uvek javnu raspravu da li im treba drugi blok, da raspišu referendum o tome, pa tek onda da uđu u eventualnu realizaciju. I ne misle da mogu pre 2045. da izgrade drugi blok. A nama u strategiji piše da ćemo do 2040. Znači, verovatno je postignut negde dogovor da se to zaista tako i desi. Jer Rio Tinto i... Tu beše Sandra Božić za kontrolu. Da, Sandra Božić i Maja Gojković. Sandra Božić i Maja Gojković kontrolišu Grčića. Tako. A šta može loše da bude? Tako je. E, imate s jedne strane litijum... Znamo šta je uradio. Imate s jedne strane litijum, imate s druge strane nuklearne elektrane koje su potrebne za vađenje litijuma, sad imate ovde proizvodnju otpada, imate ovde proizvodnju radioaktivnog otpada, imate Sandru Božić, Maju Gojković, Grčića i tako dalje. Imate i drugu još stvar. U istoj toj strategiji, šta je bila jedna od mojih primedbi, potpuno je izbačena deo o Kosovu i Metohiji. Više se u državnim dokumentima strateškog tipa ove zemlje, koji su pritom međunarodni dokumenti, jer energetska strategija mora da bude istaknuta na sajtu, na engleskom jeziku, kao međunarodni dokument, zato što se odnosi i na druge države Evrope. Tamo je izbačena svaka priča o lignitu ili bilo kom drugom mineralu na Kosmetu. Ko je to izbacio? Pa on neko je pisao, Vlada Republike Srbije. U prošloj, dakle, aktuelnoj strategiji, koja je pisana 2014. postoji deo o tome, sada izbače. To on govori u svakom smislu te reči gde se ovo kreće. Znači, odbacujemo ono što je naše, gde možemo da prihodujemo ozbiljan novac, a uzimamo kredit da bismo Francuzima dali da grade ovde nuklearnu elektranu, da bismo onda bili trajno vezani za njihovu tehnologiju, da bismo onda bili trajno vezani u stvari za NATO i ostale standarde. Da bismo time što smo se trajno politički, ekonomski na svaki drugi način vezali tamo, da bismo vadili litijum koji bismo onda dali nemačkoj autoindustriji. Šta je to? Kolonija. Ko to radi? Vučić. Kako može da se spreči smenom Vučića? Šta posle toga? Postavljanje jedne normalne vlasti gdje ćemo forsirati da vratimo Beogradsku školu robotike. Ne mora bude normalna, samo ne bude baš toliko luda. Pa, pazite, ja mislim da svaka koja ne bude toliko luda će biti iole normalna. Ali mi ne smemo samo da budemo, da kažemo, menjamo ove za bilo koga drugoga. Nego ljudi, ajmo malo da tako pričamo... Tako smo došli do ovih. Tako je. Da malo pričamo šta mi hoćemo od ove države u budućnosti. To je suština. Ja hoću da proizvodimo robote, da kažem. Mislim, džabe što je BIA preko svojih ludaka razvila ovde da ako budemo, ne znam, proizvodili veštačku inteligenciju i robote, da ćemo onda biti Bill Gatesova kolonija i ostalo. Ne, mi treba to da radimo, jer je tu vrednost uloženog novca se više vraća, tu vam treba pamet više nego fizička snaga, tu nema zagađenja, znači nama treba razvoj novih tehnologija. Da se ugledamo na najbolje primere prakse koje smo do sada imali. I da nastavimo proteste, da nas bude još više, svugde i na svakom mestu u Srbiji, u Beogradu pogotovo, i da ne dozvolimo da nam Vučić to preuzme. Vidimo se u subotu. Pa, hvala puno iz ovog vremena. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Miroslav Parović. Do sledećeg viđenja, svako dobro.